Okolnosti u kojima živimo poslednjih godina, posebno zakomplikovane pojavom koronavirusa i novim egzistencijalnim nesigurnostima, u mnogome doprinose pogoršanju ili narušavanju mentalnog zdravlja. Zato je, kažu stručnjaci, briga o mentalnom zdravlju jedan od prioriteta modernog društva. Mi ovde imamo psihologe, to su dva psihologa koji rade pri domu zdravlja, i ove ranije smo imali i Zavod za mentalno zdravlje kada je bio zdravstveni centar. Nadam se, kad se budemo pripojili, da ćemo ponovo početi sa radom, i to je odlična stvar da svi oni koji imaju probleme bilo koje vrste, znači psihičke, da mogu da se obrate svom izabranom lekaru, da ga on uputi kod psihijatra, normalno kod psihologa. Nije svima potreban lek, nekom je potreban i razgovor, i mnogo je bitno kad imate neki problem da se javite svom izabranom lekaru, jer ja mislim da je tu pola brige manje, jer on će vam objasniti i posavetovaće vas šta sve trebate da uradite. Mislim da nije nikakva sramota, u svetu svi imaju svog psihoterapeuta, a takođe mi bismo stvarno trebali možda malo više da povedemo računa o svom mentalnom zdravlju nakon ove dve godine i zatvaranja i mnogo toga što, ono što smo prošli, a to je i smrt najbližih osoba i naših prijatelja i komšija. Tako da vidim da je povećan broj uglavnom poziva i u hitnoj pomoći i ovako kod izabranih lekara kada je u pitanju mentalno zdravlje i kada su u pitanju duševna obolenja. Stručnjaci kažu da je jako važno prepoznati znake mentalnog disbalansa na vreme, jer se problemi brže rešavaju ako se mere preduzmu blagovremeno. Isto tako savetuju da je informacije koje su nam na raspolaganju neophodno ograničiti kako se ne bismo predozirali onim negativnim koje mogu biti okidač strahu, panici ili nekim drugim mentalnim problemima.